neke slobodne dane, na primjer za vikend, subota, nedelja, ili ovi koji rade u 2-3 smene mogu da spoje 1-2 dana da budu slobodni. Možeš da nam kažeš kako izgleda vikend jednog prosječnog Amerikanca koji ima prosječnu platu ili slabu platu ili dobru platu? Evo, na primjer, da govorimo kako provodi vikend jedan bogati Amerikanac. Mislim, bogati u smislu, vidimo da oni koji imaju veća primanja, oni su veći robovi i u većim su dugovima, imaju veći stres, ali kako oni provode vikend? Mislim, ne govorimo sad, ja opet moram da podvučem da mi govorimo o jednom konceptu koji je dominantan u svetu. Znači, ne želimo da govorimo negativno o nekoj državi ili o nekom političaru ili vladaru, nego govorimo o jednom konceptu koji dolazi kod nas na velika vrata, koji se promoviše kao dobar koncept, a u stvari vidimo da je to koncept za koji Isus kaže da je to jedan pogrešan koncept, da je to koncept koji promoviše otac laži, dakle sam Sotona. Dakle, kako jedan bogat Amerikanac, čovjek ima visoka primanja, kako on provodi, na primjer, vikend? Kako ljudi provode vikend? Pa evo baš kad si to napomenuo za vikend, njihova glavna počtapalica kada dolazi petak ili taj vikend, oni kažu thank God it's Friday. Znači, hvala Bogu da je petak, tako da oni mogu da idu da se vesele, da se opuste, da se blagorečeno propiju. Većina ljudi u petkom uveče, to su najveći izlasci, idu se u barove, provodi se i onda šta sledi posle. Kako izgleda taj provod? Provod izgleda, idete u klub, napijete se, zezate se, družite se i ništa posebno, ništa nešto što može na dugotrajne staze da vas zadovolji, da imate neku beneficiju od toga. Onda koliko je, spomenuo si znači alkohol, ajde da spomenemo još neke stvari, koliko se upražnjava za taj vikend droga, koliko se upražnjava prostitucija, reci nam nešto o tome. Pa ne, sve to na uzlaznom nivou, pogotovo u Los Angelesu i San Francisco, tamo to je jedan od najprofitabilnijih poslova, a kako stanje stoji, on će i nastaviti da bude, s obzirom da ljudi teže ka tom nekom provodu, uživanju i konceptu samo jedan put se živi. Dakle, kad dođe vikend, oni se jednostavno prepuštaju, znači to je provod u smislu pijanstvo, droga, prostitucija. To je bančenje, jednom se živi, razmišljat ćemo o problemima sutra, danas živimo za danas, probleme ostavimo za sutra, tog tipa. Da, ja sam imao priliku kada sam vodio neke prijatelje u nacionalne parkove u Americi, sećam se, mi smo u nedelju krenuli prema nacionalnim parkovima u državi Utah i onda smo prolazili pored Las Vegasa, bila je nedelja, mi smo u nedelju posle podne prolazili pored Las Vegasa, nismo se vraćali u njega i sećam se da taj autoput koji ima široke kolovozne trake po 3-4 trake u svakom smeru, ova traka kojom smo mi išli, dakle bila je nedelja posle podne, kraj vikenda, ova traka kojom smo mi išli prema Las Vegasu je bila skoro prazna, bilo je 10 automobila, ali ova traka koja je vozila od Las Vegasa, znači grada kocke, prostitucije, mislim to ne može rečima se opiše, mislim ja ne pozivam ljude da to vide, to je grad koji šljašti, ali to su ogromne reklame za prostituciju, to su ogromne reklame za kockanje, za alkoholisanje, za svaki oblik uništavanja čovekovog zdravlja, i oni se hvale time što kažu da je to najveći grad greha na svetu, Las Vegas. Dakle, evo možda da nam ti ispričaš to iskustvo, koliko je njima bitan Las Vegas i taj koncept Las Vegasa, kocke i kako oni komentarišu i objašnjavaju taj koncept provođenja. Pa provođenje u smislu, pazite, Las Vegas vam pruža nešto što u drugim državama ili drugim gradovima nemate, a to je prostitucija, kockanje, čak dobijate besplatna pića kada se kockate, na vama da date tip. Tako da
njima je isto jedan vrsta zabave da odu u Las Vegas, da se tamo provedu, da potroše sav novac i onda dolaze nazad na posao depresivni, naravno zato što su izgubili novac, verovatno i bolesni i kroz što čovjek mora da prođe da bi se nauživao tamo. Ali još jedna interesantna stvar je to što si ti napomenuo da Las Vegas je Sin City, kako ga oni kažu, i još jedna stvar važi Las Vegas, šta budu u Las Vegasu ostaje u Las Vegasu, tako da sve što vi napravite tamo to ostaje tamo, znači vi se kao vraćate nekom normalnom životu. Možda da, evo videli smo taj aspekt financija, jeste nešto još da kažeš? Da, teo sam samo da napomenem da pošto se taj koncept dosta promoviše danas i svugde u svetu gde zemlje u razvoju teže ka tome, uvek se promoviše taj koncept o kojem smo mi danas pričali, znači koncept gde čovek može da stekne nekakvo bogatstvo, da može sebi da obezbedi neke materijalne stvari, ali žalosno je to što se ne kažu dve strane svakog koncepta, tako da čovjek može svojim razumom da izabere šta je stvarno dobro za njega. Znači oni nikada ne pričaju da je zapadni svet ili svet koji nam donosi sve ove nove stvari, da je to jedan svet koji ima najviše problema sa srcem, on je najbolešljiviji narod, to je narod pun depresije i to je svet koji ima najveću stopu samoubistava. Da, upravo sam o tome teo da nešto više kažemo u nastavku emisije. Možda kažemo nekoliko reči, dakle, o tome, ti si spomenuo koliko su ljudi bolesni, ali evo da navedemo neke praktične primere koji se pokazuju u svakodnevnom životu, koji poprime razmere epidemije. Spomenuo si depresiju, vidimo da maloletnička delikvencija i uopšte kriminal je na stravičnom nivou. Ljudi vole da gledaju kriminal, da uživaju u tome. Hollywood, čiji je centar u Los Angelesu, izbacuje ogroman broj filmova koji promovišu, dakle, razbojništvo, nasilništvo, ljudi to gutaju, ljudi uživaju u tome. Pornografija je veliki biznis, ljudi kažu da uživaju u tome, dakle to je jedan oblik droge. Naravno sada to više nije samo obična pornografija, sada se tu snimaju programi sa najstrašnijim perverzijama, ljudi su dakle potpuno demonizovani. Evo da nam o tome kažeš nešto na osnovu onoga što ti vidiš i što je u tvom bliskom okruženju. Pa sav ta destrukcija koju si ti naveo u smislu nemorala, u smislu kriminala, to je kao tipa virus i to se naravno glavni virus su medije, televizija, filmovi, Hollywood koji to promovišu i ljudi koji su odrasli u takvoj kulturi, oni imaju velike šanse da nastave da se bave takvim stvarima, pošto se oni hrane istim izvorom informacija. Ja bih samo naveo jedan primer što se tiče droge i to je jedna od najlakših droga posle duvana, alkohola, je ta da marihuana. Ja imam osobu na poslu s kojom radim trenutno i on je 24 godine, mlad čovek. On je samo neki godinu i po konzumirao tu marihuanu i ona je ostavila zaprepašćujuće posljedice na njega u smislu njegove produktivnosti na poslu, a to je da on ima jako lošu memoriju. Naprimjer, on dođe kod mene da me pita za neke stvari, ja mu kažem, i to nisu neke velike stvari, mu kažem možda 3 ili 4 stvari koje treba da uradi. On posle druge stvari ne može više, njegov mozak je toliko razoren da on ne može da zapamti više od 2 stvari. On se vraća nazad posle 15 minuta da me pita koje su to zadnje 2 stvari, da mu ja ponovim koje su zadnje 2 stvari koje on treba da uradi pošto nije u mogućnosti da zapamti.
Dakle, u pitanju je marihuana, da ne govorimo kakve su posljedice na čovekov mozak i na čovekov kompletan organizam, teže droge kao što su heroin, kokain i tako dalje. Dakle, ova droga, marihuana, koja je legalizovana u mnogim zemljama, i ovde na našim prostorima postoje ljudi koji žele da legalizuju marihuanu, i kako se stvari odvijaju, ovde se marihuana konzumira u velikim količinama. Verovatno će jednog dana, ako se ovi trendovi nastave, i kod nas to biti legalizovano. Dakle, idemo ka tome da se legalizuju svi oblici destruktivnog ponašanja. Dakle, ono što možemo da vidimo jeste da čovek nema nikakvu vrednost. Znači, najveća vrednost je novac. Za novcu je sve podređeno, uključujući i deca, i prijatelji, i rođaci, i roditelji. Kakav je odnos dece prema roditeljima? Možda o tome nešto da kažeš? Pa, deca prema roditeljima, ja ne znam koliko su uopšte roditelji i pitaju o njihovom odnosu, zato ne znam da li se roditelji uopšte interesuju kakva su im deca, pošto oni najmanje vremena provode s tom decom, znajući koliko poslova rade i znajući da je sistem takav da vi od malih nogu vi morate decu da stavljate u obdanište. Mislim, to je jedna od obaveznih stvari, da dete mora da ide u obdanište pre nego što bi se upisao u osnovnu školu i dalje, tako da čovjek nema toliko vremena. Retki su slučajevi, ja znam jako malo ljudi koji se, i porodice koji se odriču da dve osobe rade, tako da bi jedan roditelj mogao da podigne dete, ali vidi se, drastične su razlike između dece koje su odgajane u sistemu, znači obdanište, škola, i roditelji koji se posvete odgajivanju dece, u principu uči ih od malih nogu. Tu ima i taj koncept kućnog školovanja koji je sve moderniji, znajući u kakvom sistemu živimo i šta nam sistem nudi. Dakle, mnogi religiozni ljudi prihvataju koncept da obično otac zarađuje, a da majka radi sa decom, i onda deca na kraju godine vanredno polažu ispite u školi, to se zove to kućno školovanje ili homeschooling. I kada, međutim, to je jedan mali procenat populacije na zapadu. Ono što na kraju se dešava ljudima da završavaju u staračkom domu, to je zaista, ili ajde da nam kažeš nešto o staračkom, o tome kako ljudi pod stare dane žive i koliko može se žive od tih penzija. Pa, oni imaju više opcija dakako da vas u smislu da se vi osjećate sigurno. Znači, od američke penzije definitivno to može svaki Amerikanac da kaže, ni ne Amerikanac, da ne može da se živi, da je to nešto zamišljeno, to je samo nešto simbolično, da oni moraju da imaju specijalne fondove koji se zovu se 401 401k ili tako nešto, koji nisu oporezivani trenutno, nego tek kad ih vi izlačite, kada se penzionišete, sa manjom ratom oporezivanja, tako da vi morate da imate ekstra ušteđevine da bi vi preživjeli. A žalostna stvar je ta da osoba kad ostari, ona znači radi do kasnih 60. godina, oni isto imaju, mogu slobodno da kažem, fazone kako da vas zadrže da što duže radite, u smislu da vaša penzija će da poraste za možda $100 ili $200 ako radite do 70. godine. Znači, najranije što možete penzionišete je sa 62,5 godine. Ako radite do 65, ona se povećava za $200-300 i svake godine se jako malo povećava, maksimum dolazi do 70. neke godine kada dostiže neki plafon gde vi ne možete više da je podignete. Šta se onda dešava? U većini slučajeva deca su na jednoj strani sveta, na drugom kontinentu, vi ostajete sami i onda vi počinjete u nekom smislu da živite, pošto ste ceo život radili, ulagali, pokušali da izgradite nešto. I sada
pošto niste imali vremena da živite, vi sada počinjete u 70 godina da vodite neki život ili da